kada je kao dete prvi put u rodnom Opovu progutao konjsku dlaku, Dalibor Kosovac nije ni slutio da će taj trenutak obeležiti njegov život ljubavlju prema konjima i selu. Uspavana čarolija konja je proradila u njemu 2010. godine. Tada Dalibor napušta uspešnu ugostiteljsku karijeru i iz centra Beograda sa ženom i troje dece odlazi u Opovu. Bukvalno sam imao samo novac i veliku volju. Tako da sam 2010. krenuo u tu celu priču. Nisam imao svoje zemlje, krenuo sam odmah, bilo je to nekih državnih parcela, državne zemlje na licitaciji, tako sam i uzeo nekih 300 i nešto hektara je bilo te 2010. Te prve godine sam uglavnom plaćao sve usluge. Prijateljima, oni su mi to odradili, tako da se to 2010. nekako zavrtelo. Prvi neki priliv je krenuo već na jesen i onda polako sam tu počeo da kupujem te neke prve mašine poljoprivredne i tako to sve dalje krenulo. Odlučio je da kupi 300 hektara plodne banatske crnice i poseje šećernu repu i kukuruz. I mislim da taj posao s tom šećernom repom dobar bio, međutim prošle godine smo imali jako veliki problem, ne samo mi ovde, nego bukvalno u celoj Vojvodini. Imali smo neke cene i ugovore, međutim oni su to posle spustili nam tu cenu šećerne repe. Na kraju kad je došao jesen, mnogo su nam skinuli, bukvalno malte ne 50-55% su nas skinuli na tu prljavštinu, na digestiju, mada nije bilo tako, ali cena šećera je pala, mislim ja razumijem i šećerane, ali opet i pored svega toga bila je najveća zarada. Zemlji se mora dati puna agrotehnika ako se želi dobar prinos. 5 godina za redom Dalibor ubire vrhunske prinose repe koje idu i do 100 tona po hektaru. Repu đubri sa 1000 kg đubriva po hektaru koje ostaje u zemljištu i za kukuruz. Ja i šećernu repu baš dosta ulažem u nju. Znači, bukvalno po 1000 kg po hektaru bacim đubriva. Šta se dalje dešava? Znači, dosta mi rodi repe. Druga stvar, repa iskoristi to neko đubrivo odmah te godine, dosta đubriva mi ostaje za sljedeću godinu. Gde onda imam jako malo ulaganja na kukuruzu. Samim tim, čim imate manje ulaganja na kukuruzu, imate veću zaradu. Odnedavno Dalibor je krenuo u još jednu dobro isplaniranu i promišljenu poslovnu avanturu. Tovi 30 krmača i nazimica radi proizvodnje prasadi. Odlučio se za Landras Jokši i nije se pokajao. Uglavnom prodam svako prase maltene koje proizvedem ja i prodam. Ali proizvođači se žale da je tržište zasićeno, da su cene niske. Kako vi to uspevate da prevaziđete? Pa jeste što se tiče tovljenika i tu stalno varira cena. Ali recimo zadnje dve godine cena prasadi 280 do 300 dinara. Znači ona stoji i meni se više isplati da sad ja prodam to prase i od 20 kila, jer bukvalno imam veću zaradu nego da tovim svinju 5,5 meseci i da mi po ovoj ceni od 140 dinara, od 115 kilograma kad prodam svinju, ja imam zaradu nekog 1000-1500 dinara. Kada se ovako razborito i uspešno radi, ostane vremena i novca i za veliku ljubav i hobi. Dalibor je osnivač konjičkog kluba u Opovu i ima svoju malu ergelu Lipicanera. Dosta ljudi u Opovu ima konje i ja sam se odlučio isto tako da držim te konje, držim Lipicanere. Volim te Lipicanere, tako da bukvalno imam i što se kaže i bele Lipicanere, imam i Dorote, imam i vrane Lipicanere. I to mi je ono, imam troje dece, svo troje dece vole konje. Idemo po tim manifestacijama, po tim fijekerijadama. Eto, iskoristit ću sada i priliku 22. maja na Dan Svetog Nikole, kod nas pravimo petu po redu smotru parnih konja i fijakera. Tako da svi ljubitelji konjičkog sporta i konja, evo, koristim priliku da ih pozovem da dođu. Naš domaćin se priprema da započne i plasteničku proizvodnju povrća. Kaže da će i u ovom poslu primeniti iste poslovne principe koji su mu doneli uspeh. Morate da mislite 100 na sat i morate uvijek da stavite sve na papir. Znači, morate da imate volju. I morate da imate određenu količinu novca da bi plasirali to. Znači, ja vam kažem, ja bukvalno bez jednog dinara kredita i bez jednog leasinga sam sve ovo napravio od poljoprivrede. Iskreno kažem, znači, troje dece imam, znači, mi svi živimo od toga. Imam porodicu koja mi radi ovde na ovom imanju, koji su zaduženi za svinje. Imam dečka koji mi održava te konje. Bukvalno ja 10 usta, mi svi živimo od ove poljoprivrede i od ovih prasića i od te moje zemlje.